Pošto Crveni krst u suštini uvek podržava ovako neke akcije humanitarne, i danas smo priredili jednu takvu akciju. U pitanju je prikupljanje potpisa i prezentacija o zabrani nuklearnog naoružanja. Leto smo imali sličnu takvu akciju, imali smo štand kod nas na trgu gde smo nešto simbolično tako podržali zabranu nuklearnog naoružanja. Danas smo u saradnji sa nevladinom organizacijom Podrška prava pristup Srbija to uradili na malo veći u nekom većem sastavu. Ima predavanje, to jest jedan kratak film u vezi nuklearnog naoružanja. Naši drugari iz te organizacije su doneli nekoliko slika gde mogu da se vide posledice nuklearnih bombi. Tu su slike naravno iz Hirošime i Nagasakija i podsjećaju nas na to da u suštini to je jako opasno za celo čovečanstvo. Vidjet ćete kasnije u toku filma da danas na svetu postoji 19.000 takvih bombi, slični kao što su bačene na Hirošimu i Nagasaki. U suštini to su sada mnogo veće bombe, mnogo većih razmera, ali radi se na tome, prikupljaju se potpisi da se zabrani to naoružanje. Da li ćemo uspjeti, o tome vidjet ćemo. Kakav je odziv ljudi bio na trgu tad i evo sad ponovo? Na trgu je bilo, jako se dosta ljudi potpisalo je peticiju. Imali smo ovakve akcije, to jest ovakve kampanje se rade svuda u svetu, pa evo i Srbija je jedna od tih zemalja koja je protivnik upotrebi nuklearnog naoružanja. Pre par dana smo isto ovo radili u Kruševcu, nadam se da će i ostali gradovi i ostale organizacije Crvenog krsta da se uključe u ovakvu akciju. Ciljna grupa su deca? Naravno, slušaju, ova prezentacija je namenjena srednjoškolcima uglavnom. Oni su, da kažem, u obavezi da dođu, poslali smo dopise svim srednjim školama u Smederevu i očekujemo veliki broj učenika. Ovo smo danas došli da održimo prezentaciju o katastrofalnim posledicama upotrebe nuklearnog naoružanja. Ovakva prezentacija je već rađena u Srbiji. Krenuli smo u Kruševcu i danas smo ovde u Smederevu. Nama je cilj da mladim ljudima pokažemo kakve su razorne moći jedne nuklearne bombe i kakve su katastrofalne posledice po dugotrajne na kompletno čovečanstvo. I mi smo radili par akcija, kao što je, na primjer, Bombs No More, gde su deca i građani, slučajni prolaznici, crtali od nuklearnih bombi nešto miroljubivo. I to je bila akcija Razoružajmo bombu. Nama je cilj da probudimo svest mladih ljudi da se uključe u ovu kampanju. Inače, Međunarodni komitet Crvenog krsta je pokrenuo tu inicijativu o zabrani upotrebe nuklearnog naoružanja i sve ovo radimo zajedno sa njima. Evo ovde u Smederevu, Crveni krst redovno prati naša dešavanja i uvek su uključeni u našem radu i njihov odziv je zadovoljavajući. Baš ovde kad dođemo, baš nam je prijatno.